Danas vam pokazujem jedan genijalan trik, a sve što je potrebno da uradite jeste da sipate u jednu čašu koja ima ovako mere 50 ml alkoholnog sirćeta, dodate jednu kašiku soli i dodate 1 do 2 kapi stečnosti za pranje sudova. Sve to dobro promešajte, a onda uzmite jednu plastičnu bocu koja ima špricaljku, još malo promućkajte i dobit ćete fantastično sredstvo za ribanje i čišćenje. Vidjet ćete kako odlično radi. Sada će nam trebati par ubrusa ili toaletnog papira. Uzmite ovo sredstvo koje smo napravili i dobro pošpricajte svoje slavine. Ovako dobro, detaljno pošpricajte svuda gde imate naslage kamenca i prljavštine. Onda okomotajte ubruse, a zatim pošpricajte i preko ubrusa. Sa ovim sredstvom možete pošpricati naravno i vaš sudoper, također postaviti ubruse i ostavite da deluje nekih 15 minuta do pola sata dok vi obavljate neke druge poslove u kući. Nakon toga uzmite i izvadite ovako ove ubruse, sve dobro detaljno prebrišite i vidjet ćete koliko će vaša slavina biti sjajna i čista bez puno muke. Također na ovaj način možete da izribate fantastično i sudoper da se sija kao nov. Sada uzmite jednu krpu suvu, još malo prebrišite i ovo sredstvo je zaista fantastično, moja preporuka.